Milica Todorović ponovo se našla u žiži skandala zbog bivšeg verenika Marija, koji je početkom marta uhapšen u Beogradu. Milica Todorović prodala je stvari i automobil nakon što je Mario ponudio da preko njega kupi novi. Umesto toga on je dovezao iznajmljen auto koji joj je potom oduzet. Milica je vozila solidan auto i želela je da ga promeni, a Mario je ponudio idealno rešenje. S obzirom na to da se bavi preprodajom vozila, predočio je da njen auto proda, što je i učinio. Novac je uzeo, a njoj je doterao auto iznajmljen preko rent-car agencije koji je bio opterećen leasingom. Zbog neplaćenih rata za taj auto došli su ljudi iz Hrvatske i oterali auto iz njene garaže. S obzirom na to da ona nije bila upućena šta se dešava, Mario je rekao da su ukrali auto. Tek kada je saznala pravu istinu, shvatila je da je izmanipulisana i da je on sa njom iz čiste koristi, otkriva sagovornik za domaće medije i dodaje da Milica Todorović još nije odlučila da li da tuži bivšeg verenika. Podsjetimo, bivši verenik Todorovićeve uhapšen je u Beogradu po Interpolovoj poternici za krivično delo prevara i falsifikovanje. Kako se navodi, on je u Hrvatskoj prodavao ukradene luksuzne automobile i od oštećenih na prevaru uzeo ogromnu svotu novca. Mnogi komentarišu da pevačicu zaista bije maler kada je ljubav u pitanju, te da su svi njeni bližnji mislili da je napokon našla onog pravog. No međutim, ispostavilo se da ne samo da nije pravi, već je i ojadio pevačicu. Verujemo da svakome može da se dogodi ovo kroz šta je pevačica prošla, a mi joj poručujemo: Mico, od sada čekaj da se pojavi onaj pravi, ali ne ni na konju, ni u besnoj mašini, najbolje je da dođe pešaka.